U davna, nadavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove! Kad vas jednog dana pohvatam, jo, kad vas ulovim... Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Ko je sa to u bestraga? Briši! Mama! Gargamele, rekla sam ti da se otarasiš ove bedne vreće buva. Znaš da mrzim mačke. Ali, mama... Šta je sa onim ogavnim malim Štrumpfovima? Jesi li ih pohvatao već jednom? Pa ja... Naravno da nisi. Bez mene si potpuno nesposoban. Moram da nađem neku slabost tih stvorenja koju ti nisi uočio. Da vidimo. Štrumpfovima ne treba novac. Oni sve među sobom dele. Mora da bar jedan od ti bezobraznika ima onu dobru staru pohlepu u srcu, je li tako? Tako je, mama. Na sreću imam ovde najbolju formulu za propast Štrumpfova. Evo ga. Ajde, Gargi, kao što smo radili kad si bio mamin mali dečko. Uga čaka, vaka, vaka, uga čaka, vaka, vaka. Na putu selo Štrumpfova pođi. U slatko malom srcu pohlepu nađi. Sad sledi prava akcija. I nekoliko Štrumpfova. Korano rani, taj ogladni i dve domaće pite grabi. To je nešto najštrumpnije što sam omirisao. Odakle je došlo? Tu sam ja! Ovo je slasno. Kad ih samo probaju ostali Štrumpfovi. Potrošit ćeš sve to na njih? Ko si ti? Ja sam pravo tvoje ja, drugar. Ako si pametan, zadržat ćeš te zlatne poslastice za sebe. Ali Štrumpfovi uvek dele. Nećeš daleko dogurati ako tako razmišljaš. Šta ako zavlada suša i nestane hrane? Šta ćeš onda da jedeš, ha? Upravo si. Dobra ideja. Bolje da štrumpnem za crne dane. I dalje znam da radim posao. Kuće. 302, 303, 300... Čoveče, to izgleda sjajno. Gricko, druže stari, možemo li da dobijemo malo? Naravno, Gruberu. Stani, opameti se, drugar. Daš im jednu, uzet će ti svaku poslasticu koju imaš. Čekajte, predomislio sam se. Ali mirišu tako dobro. Da. Zar ne možemo da dobijemo samo mali griz? Ej, zašto da im daš nešto ni za šta? Da, zašto da vam dam nešto ni za šta?
Bože, odjednom Gricko deluje tako pohlepno. Neće da nam da nešto ni za šta, ali pa ništa je sve što imamo. Nije tako. Izvoli, Gricko, daću ti ceo lonac štrufberika za jedan slatkiš. Hej, to je sitna moranija. Traži ono glavno, njegovu trubu. A da mi daš trubu? Ali moju trubu? Pa moja truba je moja truba. Bez trube nema slatkiša. A dobro, dobro, dobro. Evo, uzmi je. Jedan za mene, jedan za tebe. Njam! Eto, vidiš kako je to lako? Da, prosto ko pasulj. Drži se ti mene, drugar, i bit ćeš bogat štrumf. Kuckalo, baš sam tebe tražio. Na krovu imam rupu koja treba da se popravi i... O, izvini, veliki štrufe, ali prodajem sam alat Gričku za dva zlatna slatkiša. Zlatni slatkiši? Bolje da vidim šta se zbiva. Sledeći. Zdravo, Gricko. I s Bogom, prijatelju stari. Rastanak je slatka tuga. Mua. Ali ovo je mnogo slađe. Ura! Ko je to? Kefalo, gde su ti naočare? A, izvini, veliki štrumfe, upravo sam mi prodao Gricku za jedan slatkiš. O, zdravo, veliki štrumfe. Šta se štrumfuje? Pa, Gricko, malo sam zabrinut zbog ovih slatkiša. Možda treba da ih ispitam i proverim je li sve u redu. Ne budi naivčina, iscedimo sve što ima! Izvini, veliki štrumfe, ali moraš da platiš. Da platim? Sad je veliki štrumf ljut na mene. Pa šta? Uskoro će cijelo selo biti tvoje, onda će on slušati tvoje naređenja. Štrumfovi, došlo je vreme da probamo naše slatkiše. No, Bože, bilo je baš brzo. Da, šta ćemo sada? Ja ne mogu ništa. Gricko ima sam moj alat. I sva moja iznenađenja. I moje tegove. I moje jedino strašilo. Znam. Reći ćemo Gricku da nam trebaju naše stvari. Razumeće. I tako, Gricko, druže stari. Vidiš da imamo veliki problem. Da. Ukoliko nam ne vratiš naše stvari. Pa, štrufovi, kad tako kažete... Ma ne može! Dogovor je dogovor! Izvinite, štrufovi, dogovor je dogovor. Mrzim dogovore. O, izgleda da ti sve ove stvari znače više nego mi. Da, mislili smo da si nam prijatelj. Hajdemo, štrufovi. Moje iznenađenje! O, Bože. Ha, oni ti ne trebaju. To su gubitnici. A ti imaš sve što ti život pruža. Živi malo. Pokušat ću. Možda ću napraviti nešto pomoću kuckalovog alata. I, sad si stvarno na vrhu. Možda ću ojačati pomoću Gruberovih tegova. Baš mi nedostaju. Nedostaje mi i Mrgudovo mrgođenje. Zar nisi uzeo loptu? Jesam. To je šišarka. Vidiš, njima ne trebaju stvari da bi im bilo lepo. Tako bi štrufa. Ne trebaju ni meni. Štrufovi, evo vaših stvari. Jesi li ti poštrufovao sa uma? Više nisam.
Ali vas stvari vrede bogatstvo? Moji prijatelji su moje bogatstvo, a sad se gubi. Hej, stani, prekini, pa nemoj to da radiš. Gricko, šta je bilo? Zašto zamahuješ? Ali, o, veliki štrumfe, nećeš verovati. Tu je jedan mali crveni štrumf koji mi govori da budem pohlepan. Sve je počelo kad sam našao ono čudno drvo i pojeo prvi slatkiš. Osjećam da je to gargamelovo maslo. Verujem da ćeš se osloboditi čari ako budeš bio velikodušan. O, šta čekate, štrumfovi? Uzmite svoje stvari. Hvala ti, Gricko. Hvala. Ova to vrata me ubija. Gricko, tako te volimo. Bio si najbogatiji štrumf na celom svetu, ali sve si proćerdao. Štrumfovi pobeđuju sve! Gricko više nije pohlepan! Sada je vreme da se odužimo Gargamelu za njegov plemeniti poklon. Da! Razvedri se, Gargi! Čarobno seme pohlepe će se rediti u ne male bezobraznike jednom za svagda. E, stvarno? Da, sada verovatno uništavaju jedan drugog svojom pohlepom. Ti si genije, mama. Mamice. Znam, znam. O, drvo sa zlatnicima. Kako je dospelo ovde? A? Brzo, zatvori vrata. Čekaj, na novčićima je moja slika. Nemoj, nemoj, nemoj. Odmah ulazi u kuću. Brzo. I taj divni miris. Da, divan je. Moje je! Ne, moje je! Samo je moje! Moje! Moje, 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 moje! Moje. Neka im njihov novac. Ja sam i dalje najbogatiji štrumf na svetu. Ura! Ura! La, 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 la. Ovo će ti se stvarno dopasti, veliki štrumfe. To je najnovija moda. Hvala na obaveštenju, frizeru. Eto, sad si potpuno drugi štrumf. Hvala ti, frizeru. Štrumfeta! Zdravo, frizeru. Zdravo, veliki štrumfe. Zdravo, štrumfeta. Nešto nije u redu? Danas ne ličiš na štrumfnu sebe. Muka mi je od štrumfne sebe. Treba mi nova frizura. Uzela si mi reč iz usta, štrumfeta. Mislim da je tvoja kosa štrumfna baš takva kakva jeste. Veliki štrumf je u pravu. Naravno, ali ponekad štrumfno nije dovoljno. Nekad ti treba izuzetno štrumfno. Kosa, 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 toliko frizura, jedna kosa. Stavi malo ovde, stavi malo onde, možeš da je menjaš i nema da brigaš. O, ljubav je tako blaženstvo. Napokon sastanak sa čarobnjakom dostojnim moje ljubavi, s čarobnjakom drugačijim od ostalih. On me ne voli zbog mojih veštičkih moći, ne. On me voli zbog mene i moje prirodne lepote. Tišina, bradavičasti nosu. Dragi, slatki guštero će stići svakoga časa. Imam šta da upućem. Šta ima veze? Ja sam veštica na kraju krajeva. O, bolje, mnogo bolje. Ne, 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 ne vredi. Veliki štrumf je bio u pravu. Čak ni ja, frizer, ne mogu da usavršim savršeno. Hvala, frizeru. Hvala ti u svakom slučaju. Stavit ću periku u obliku košnice, jer sam pravo medino srce. Baš sam zgodna veštica. Guštero, zar ne umeš da kucaš? A prosti, ljubavi moja. Gora samo zelje da gledam tvoju lepotu. Nisam moga da tekam. Dobro, kad tako kažeš.
Svakog dana me otara s nekom novom frizurom. Maskite. Hoćemo li mojom orlušinom na naš mali izlet? Nema potrebe. Napolju nas teka moj prevoz kojim ćemo sperjati. Onda da otperjemo maca, ne? Jedan, dva! Znaš, Škrabalo, ne bi ti škodilo da malo vežbaš! Zdravo, Gruberu, zdravo, Škrabalo, što radite, Štrumfovi? Zdravo, Štrumfeta! Upravo sam rekao Škrabalu da treba da vežba! Trebalo je da pretpostavim, ti uvek pričaš o vežbanju. Škrabalo uvek piše poeziju, Gricko uvek kuva. Ovde se nikad ništa ne menja, pogotovo ne ja. Nemaj, Štrumfeta je konula duhom. Trebalo bi da vežba! Razvedriću je sad pesmom ovom. Da li si uzivala u ozni preko planina draga? Uživancije, prava uživancije. Sanjao sam ovaj san, nas dvoje sami, sa pticama, draga moja. I sa pticama. Guštero, tako si romantičan. I svi male, kuku meni. Ovo je uzasno. Jeste li dobro, cvetiću moj? Stalno radim ovakve stvari. Nepredvidiva sam, zar ne? Ovo je stvarno uzasno. Ti si skroz naskroz celava. Pa, pa! Ne, izgubila sam perigu. Oj, Boguštera. Evo je, vrlo posebna čarolija. Bradavica sa jastrebovog kljuna. Pseće buve i uvojak kose što ti duša ište. Pomešaj učini s finim mirisom i sipaj na mesto gde želiš više kose. To će biti lako. Da vidimo kakva bi se kosa dopala Gušteru sem njegove, naravno. Ta Štrumfetina kosa iz ovog čarobnog semena izrašće klopka koja mi treba da uhvatim tu malu plavu beračicu cveća. Samo se vi smejte, sutra ću imati pravu kosu. Kad malo bolje razmislim, nema smeha. Jedva čekam da ta mala plavuša pokuša da ubere cvet. Jedan dodir i zalepit će se za moju čarobnu gladiolu. Prelepo. Što ja ne mogu da se menjam kao leptir? Ne budi tužna, Štrumfetara. Dopustim da ti pročitam pesmu, onda te pratim kući. Iako nemaš krila i ne znaš da letiš, za svako ko te zna, ti si prelepi leptir. Škrabalo, to je predivno, hvala ti. Istina je to, Štrumfeta. Od tebe nema lepšeg cveta. Škrabalo, ti uvek kažeš najštrumfniju. Vidi, nikad pre nisam videla ovakav cvet. Kuku meni, ne mogu da ga uberem. Ne mogu ni da ga pustim. Evo ja ću ti pomoći. Ne vredi, zalepila sam se. Da sam samo poslušao Grubela. Bio mi dovoljno jak da... Pazi, Škrabalo! Da te čujem sad. Beži, Škrabalo, beži! Tako je, beži ti, mali pravi brbljivče. Imam ono što mi treba. Moram da odem po pomoć. Pusti me odavde, grozna veštice! Sve u svoje vreme, plava dosado, sve u svoje vreme, ali prvo treba mi uvojak tvoje zlatne kose. Zašta? Da bih imala kosu kao ti. Ne sviđa mi se kako izgledam. Ajde da te prvo izvadim iz te lepljive situacije. Sad može malo kose, plavušice. Znam kako se osjećaš i ja sam u poslednje vreme nezadovoljna svojim izgledom. Nezadovoljstvo je blaga reč, srce. Ove bi mogle da posluže. Dobro, ali samo mali uvojak kose. A ne, srce, već svu. Neću da rizikujem. Svu? Ne dolazi u obzir. Slušaj ti, mala, plava zunzero. Čarolija nalaže da kosu odseče onaj čija je. Inače bih sama to uradila. Nema šanse.
ne budeš li htjela, pretvorit ću te u žabu. U to budi sigurna, mala plava cvečko. Hajde, morlušino, uzet ćemo buve sa psa dok štrumfeta seče svoju kosu. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva, mora da jedan, postoji način dva, da razveselimo štrumfetu. Jedan, dva, jedan, dva, samo joj treba malo vežbanja. Možda ću joj dati moje stare tegove. Veliki štrumfe, grumero. Škrabalo, drago mi je što džogiraš. Ne, štrumfeta. Na livadi. Da, znamo. Smišljamo kako da je razveselimo. Ne, ona, ona. Šta pokušavaš da nam kažeš? Štrumfeta, ona, Hogata! Hogata! Mislim da imam buve. Da, imam ih. A? Dobit ćeš ti svoje. Samo se ti smej. Neće ti biti smešno kad ti skinem tu bradavicu s kljuna. Vidim štrumfetu, ali ne i Hogatu. Štrumfeta, nemoj, jesi li dobro? Oh, veliki štrumfe, hvala štrumfu što ste došli. Hogata hoće moju kosu i ako je ne odseče, pretvorit će me u žabu. Ne brini štrumfeta, izbavit ćemo te. Bojim se da se Hogata neće smiriti dok joj štrumfeta ne da kosu. Semako, to je to, medveđe krzno. Gruberu, ti škrabalo, čuvajte stražu. Pazi, veliki štrumfe! Brzo, iseci dovoljno krzna tako da Hogata pomisli da je to štrumfetina kosa. Štrumfeta, sakri kosu pod kapu. Izvoli, veliki štrumfe, ali mislim da nije iste boje. Sredit ćemo to frizeru. Ovo bi trebalo da štrumfuje, tako? Odlično, veliki štrumfe! Ni ja ne bih bolje to uradio. Dovoljno da prevari Hogatu u svakom slučaju. Ali veliki štrumfe, šta ako me Hogata ne pusti kad joj dam ovo? Ne brini štrumfeta. Čim Hogata upotrebi tu dlaku u receptu, lako ćeš pobeći. Veliki štrumfe, Hogata! Sakrite se. Juu, štrumfeta, vratila sam se. Imam buve i bradavicu sa orlušine. A sada sve što mi treba su tvoji zlatni uvojci. Evo, zla veštice, uzmi moju prelepu kosu. Oh, odlično, dušice, sad ću opet osvojiti gušterovo srce. A sada me pusti, obećala si. Ni govora, srce, mogu da te prodam Gargamelu ili da ucenjujem štrumfove. Sigurna sam da bi mi bogato platili za svoju malu štrumfetu. Iako si ćelava. O da, deluje. Osjećam da me koža pecka. Wow! Šta se dešava? Brzo, štrumfeta, izlazi odatle. Veliki štrumfe, sredit ću te, samo kad bih mogla da vidim. Mislim da Hogata dugo neće probati recept za rast kose. Nisi u pravom, Gruberu. Stvarno nemam kondiciju. Lepo ti kažem, Škrabalo. Hoćeš da pratiš moj specijalni program za vežbanje? Maži, Gruberu. Odlično! Počni tako što ćeš da trčiš sve do kuće. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva. Ja i moj veliki pesnički jezik. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva. Strašno, štrumf je moj omiljeni dan na svetu. Prerušavamo se i pričamo strašne priče, pečemo štrumf kolačiće. Boga moj! Ne zaboravite na plašenje štrumfova! To se radi na strašno štrumfni dan! Veličanstveno, zaista sam gnusan.
Moji dragi štrumpovi, razumem da ste strašno uzbuđeni zbog strašno štrumpne večeri. A baš kao što ste uzbuđeni kada ja, Kefalo, treba da držim moj govor. Požuri, Kefalo, treba da obučemo kostime. I upravo zbog toga, smatram da mi je dužnost da vas upozorim da ću ja, Kefalo, najverovatnije dobiti nagradu za najstrašniji kostim. Trapo, hoću nešto da ti pokažem. Šta misliš, Trapo? Evo, Bogu moj, za trenutak sam mislio da je mačka ostala bez glave. Izgleda stvarno, znam. I tu nije kraj. Ti i ja bismo lako dobili nagradu za ovaj kostim. O, Bogu moj, dobili bismo, zar ne? Pa, naravno, ti samo treba da održiš svoj deo, pogodbe, Ma! Ma! Bubo! Ovo je savršena prilika da napravim kostim u laboratoriji velikog štrumpa. Pitam se šta Kefalo smera! Ma! Bu! Ba-ba-ba-ba-bu! Kuku, meni ovi blesavi kostimi nisu uopšte strašni. Šta sam ti rekao, Trapo? Istresli smo ih iz gaća. To je kostim i pokrojaču. Naravno, ja se nisam uplašio. Ja jesam. Kefalo je u laboratoriji velikog štrumfa. Ne biste hteli da se osjeća zapostavljenim, zar ne? Ni u kom slučaju. Koren smrdljevka i miris ljiljana. Ostaću neka blesava pojava. Možda mi je računica pogrešna. A trunčica palačinke i dlaka zeca. Bežat će od mene ko uplašena deca. A ovo nije ono što sam hteo. Ovaj put stvarno. Kristalna prašina i jedna koštica. Daj da postanem ružan ko veštica. Uga, buga! Ja, čudovište! Rekoh vam da imam najstrašniji kostim. Jeste li mi poverovali? Hej, to nije čudovište! To je Kefalo! Upravo si, Gruberu! Tvoj kostim je trebao! Ovo nije kostim. Ja sam pravo čudovište. Ni da znaš da jesi, Kefalo, varao si. Nije pošteno, Kefalo. Koristio si čaroliju. Veliku štrumfu se to ne bi dopalo, Kefalo. Dobro, dobro, čekajte. Diskvalifikovan si. Ne možeš da se takmičiš. Ali, ako mogu da predložim suvišne reći. Briljantno rešenje našeg problema. A mogu sve da vas štrumfnem u pravo čudovište kao što sam ja. A šta ako ne budemo mogli da se povratimo? Ostaćemo čudovište za uvijek. Ali ja naravno imam protivotrov. Majko prirodo, izgledaš kao da si u cvetu mladosti. O, veliki štrumpe, uđi. Jedva čekam da ti pokažem moje iznenađenje za strašno štrumpno veče. Pogledaj, veliki štrumpe, nije li veličanstveno? Čudesno, majko prirodo, prosto čudesno. O, jedva čekam da budem čudovište. Nadam se da radim pravu stvar. O, vrati me, vrati me. Tek kad svane licko. Kažem ti, Trapo, ono čudovište je bio Kefalo. Ne znam, krojaču, meni izgledalo kao pravo čudovište. Idemo natrag. Ako se ne vratimo, Kefalo će uzeti nagradu bez nadmetanja. Ostalo nam izgleda će oluja. Trapo! Krojaču! Trapo! Krojaču! Nadam se da ćemo ih uskoro naći. Ui, bez njih ne može da se počne strašno štrumfna zabava. Smirite se, momci! To sam ja, Gruber! Ima za lu! Kako ste napravili te kostime?
Très bon! Ah, Patrice de Costimi! Que falloir à cette charlion prétroyer au chudovista! Oh, Barbara! Ovo će biti najbolje strašno štrumfno veče svih vremena. Hajde da se vratimo i počnemo sa zabavom. No, prava čudovišta nisu štrumfna, ako mene pitaš. Na tebe je red da zmaju staviš rep. Moraš da vežbaš. Gospodine Kogotaste, da li biste da pečete štrumf kolačićem? Kucno je čas, moji jezivi prijatelji, da pričamo strašne priče. O vestičim se širima i mačkama i slepim miševima. O, superiška, škrabalo će da priča o duhovima. Jednom davno, jedne strašno štrumfne večeri, duh je tiho dolebdeo kroz šumu. Uputio se ka baš ovom selu. Prilazio je sve bliže i bliže. Ajde, ajde, to je samo priča. Duhovi ne postoje. Iznenada, ne sluteći ništa. Štrumfovi su pogledali u vis. I zavrištali. I veliki štrumf može da uplaši štrumfove s vremena na vreme. A šta je ovo? Štrumfa mi nebeskog. Svi ste prava čudovišta. Zar nije štrumfno, veliki štrumfe? Kefalo! Srećna ti, strašno štrumfno veče, veliki štrumfe. A to je zaista nenadmašno iznenađenje koje nam je priredila majka priroda. Ja smatram da je veoma prigodno za ovo praznično veče kada... Kefalo, zar ti nisam rekao da se sa čarolijama ne igra? Izvini, veliki štrumfe. A vi ostali niste ništa bolje postupili. Izvini, veliki štrumfe! U laboratoriju. Sve ću vas vratiti u štrumfove iz ovih stopa. Sljedeći... Znam, ti mora da si mrgut. Baš si me prevario. Pogodila sam svakog štrumfa u selu. Hajde, jedva čekam da vidim ko si. Hvala, veliki štrumfe. Prvo njega, veliki štrumfe, tako me zanima ko je. Tako mi štrumfa, baš si velik. Ovo je veoma čudno. Da probamo na tebi, štrumfeta. Ovo štrumfova, to je pravo čudovište. Pomoć, pomoć, krojaču trapo, to je pravo čudovište. Jao, šta se tamo štrumfuje, krojaču? Bravo, čudovište, otelo štrumfetu, za mnom. I za tebe sam kroja. Čudovište, odnjelo štrumfetu, šumo veliki štrumfe. Brzo, moji mali štrumfovi, trebaju nam kolopci i baklje. Ne smemo časiti ni časa. Mnogo ste tvrdoglavi, gospodine čudovište. Znam da ste usamljeni i uplašeni. Htela bih da vam pomognem. Veliki štrumf ume divno da rešava probleme. Sigurna sam da bi pomogao. O, krojaču trapo, prepali ste me. Ne treba da me spasavate. Mislim da će dopustiti velikom štrumfu da mu pomogne. Azrael! Štrumfeta, jesi li dobro? Mi ćemo štrumfnuti to čudovište! Ne, Gruber, upravo me spasao od Azraela i treba mu naša pomoć. Mislim da ne želi da bude čudovište. Majka priroda će sutra ujutru doći u selo da uruči nagradu. Možda ona ima rešenje. O, dobar dan, moji mali štrumfovi. Nadam se da ste uživali u ovoj veličanstvenoj bundevi. Moji mali štrumfovi, a sada je vreme da nagradim štrumfa sa najstrašnijim kostimom. Ura! I pobednik je... O, pobednici su...
krojač i trapa. Ne brinite, gospodine čudovište, majka priroda će vam pomoći. Pošto je od mog groma ovaj siroti panj postao čudovište, prizvaću grom još jednom da postavim stvari na svoje mesto. O, majko priroda, tako si ga usrećila. I čuvat ćemo ga zauvek. I nikad više neće biti usamljeno. Čoveče, što je ovo bio naporan dan. Prvo sam svojim rukama popravljao most. A onda sam okopavao baštu. I zatim sam prošetao bebu štrumfa. Ne mogu da dočekam da se štrumfnem u krevet i dobro naspavam. Izvinite, ta reč me uvek izazove. Šta se štrumfuje? Blesavi štrumfe, pravimo ti pidžama zabavu. Pidžama zabavu? O čoveče, obožavam da spavam. O ne, ne, ne. Poslednje što ćemo raditi je spavanje. Pa šta ćemo onda da radimo? Zabavljat ćemo se, zabavljati, zabavljati! I moraš da ostaneš budan cele noći? O ne, ja to nikada neću moći. Ne brini se, Luftika. Nećemo ti dozvoliti da zaspiš. Obećavamo! Samo pomisli, Luftika, da nema nas, već bi spavao. Da, samo kad pomislim. Neću da im uništim zabavu, ali ja moram da se naspavam. Vreme je da se štrumfujemo štrumferikama. Ja sam naravno jedini štrumf ispravno obučen za štrumfovanje berikama. Tiže bure za štrumf berike. Lopovač! Luftika! Šta to štrumfuješ unutra? Luftika? Tako mi svega, dobro je što smo te našli. Da, mogao si da zaspiš unutra. A ne bismo želili da se to dogodi. Ne, nikako. Luftika, ili igraj, ili idi da pecaš. Predugo razmišljaš koju kartu da baciš. U, leništino jedna! Neće on na pecanje, on već spava! Ne smemo to da dozvolimo. Probudi se, Luftika! Vidiš, nikad nećeš uspeti da spavaš pored nas. Nećeš! Ali... Nemoj da nam se zahvaljuješ, Luftika. Čemu služe prijatelji? Okupite se, mali moji štrumfovi. Ja, Kefalo, setio sam se briljantne igre za zabavu. Jupi. Pitat ćemo jedne druge štrumfne male tajne koje su nas uvek zanimale, ali nismo smeli da pitamo. I svi moramo da štrumfnemo istinu. Smešna ideja! Ja ću prvi. Gricko, da li je istina da si jednom pojeo 20 pita od štrumfberika za jedan dan? Ne, od 25. Wow! Ja ću sljedeći. Luftika, da li je istina da si prespavao sve prirodne nepogode koje su zadesile štrumfove? Sve osim ove zabave. Da se zapravo užasavaš, Njupadije!
da se plašim njupađije. Ti si skroz štrumfnuo. O, daj, kavgađio. Moraš da štrumfneš istinu. Štrumfujem istinu. Ne bojim se tog tupana. Ja se ne bojim ničega. Dokaži. Dobro, kako? Pa... Znam, možeš da nasamariš njupađiju. Odlična ideja, krojaču. Ali kako da ga nasamarim? Imam ideju! Ušunjaj se u njupađinu kuću i ofahba je u lude boje! Hajde, momče! Ne, to je previše posla. Možeš da ofarbaš njupađiju! Da, i to je previše posla. A da mu ofarba noge? Previše prizemno. A samo nokte? To je suviše... pa to može da bude zabavno. E, paš se da se iznenadi! U redu, imamo dogovor. Ja, kavgađija, ima da namažem njupađine nokte. A pošto je ovo tvoja zabava, Luftika, ti ćeš mi pomoći. Ura! Hajde, zavrnite mu ćebe. Izabrao sam savršenu boju za nokte gospodina Njupađije. Džinovska naranđasta. O ne, šta ćemo sada? Ne brini se, tu je krojač. Spreman za sve krojačke poslove. Nijedan posao nije preveliki, premali ili previše čudan. Pa, štrumfovi, šta kažete? Šareno je, kavgađio, ali šta to zapravo znači? Šta znači? Umetnost postoji da bi nam poručila nešto. Moraš tim noktima da daš dubinu, moraš karakter, moraš da im daš... još jedan sloj boje. Čoveče, ovo će bence tako mekano i udobno. Tamo da odmah... Ko to hrče u njupađinom krevetu? Štrumfujte svoje živote! Nemojte da se plašite tog tikvena, štrumfovi. Kavgađija će da vas spase. Ej, šta ste to uradili njupađinim noktima? Ne dihaj ih! Još se nisu osušili! Njupađija mrzi naranđaste nokte. Njupađija voli prirodan izgled. Spusti me dole, čudovište jedno, ili ću te šutnuti u sledeću nedelju. Njupađiju ne zanima sledeća nedelja. On živi samo za sutra. Sutra, da. Njupađiji sutra dolazi devojka nosolomka na doručak. Njupađija će skuvati džem od štrumpfova za nju. Ovo je užasno. Moram da ih spasem. Ne smem sad da zaspim. Moram da stignem u selo i organizujem spasilačku ekipu. Ne. Jo. Ne mogu ovo više da podnesem. Nisam mislio da ću to ikada reći, ali mrzim hrkanje. Ja mrzim sve. Njupađija će da iznenadi nosolomku specijalnim doručkom. Prvo kuvam džem od štrumfova, pa onda kajganu na džinov način. Njupađija. To je nosolomka. Njupađino srce snažno tuče. Zdravo, Njupađija. Nije loše za džine sa namazanim noktima. Probudite se, štrumfovi. Probudite se. Zdravo, Luftika. Kako je prošlo? Njupađija će da skuva džem od štrumfova. To je onda odgovor na moje pitanje. Osvinaću uzbunu.
Čekaj, kako ćemo ovo da objasnimo velikom štrumpfu? To je lako. Reći ćemo da smo poslali Kavgačiju da obuji njupađine nokte i... sad shvatam. Sami ćemo morati da se izvučemo iz ovoga. Juriš! Jo, Solomka je srećna što vidi veliku ljubavničku bundevu. A Njupađi je srećan da vidi trešnjicu. Ti si... Šta ti se desilo s noktima? Blesavi štrumpfovi su ih namazali dok je Njupađija spavao. Sada je Njupađija ljut. Ali Nosolomka voli namazane nokte. Noći Nosolomka da joj namažu nokte. Hajde, štrumpfovi, iznenadit ćemo ih. Ne mrdaj, Njupađijo. Ne, vi ne mrdajte. Kavgađija drži stvar pod kontrolom. Nosolomka obožava namazane nokte. O da, svaki prstić je pravo umetničko delo. Ako je Nosolomka srećna i Njupađija je srećan, štrumpfovi sada idu kući i ostave džinovske golupčiće same. Da. Vrlo rado. Konačno uspeću da se učem u krevet i da spavam. Ne mogu da verujem, ne mogu da... Izvinite li, opet ste rekli ono reč! Šta se sad ovde štrumfuje? Pošto si propustio veći deo svoje zabave, priredit ćemo ti još jednu! Biće štrumfno do bola. Mnogo ćemo se smijati! I ostaćemo budni celu noć. A ja imam najštrumpniju ideju za igru. Zove se... Tako mi svega? Šta je njega naštrumpnula? Nemam štrumpne ideje. Mislio sam da svi vole zabave. Dobro jutro, štrumfeto! Dobro jutro, farmeru! Štrumpfovanje ovih kola baš je naporno! Ali je dobar osjećaj, zar ne? Bilo bi mnogo bolje da vučem repu, a ne svoje mišiće. Možda će jednoga dana kolica moći sama sebe da vuku. O, sanjalice, to nije loša ideja! Uopšte nije loša! A, kolica koja se sama vuku, onda će nam se mišići pretvoriti u kašu! Meni to zvuči dobro, njam, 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 njam. Hej, narode, šta ta kockala radi? Ne znam, trapo, ali smešno zvuči. Evo veliki štrumfe, prva samostalna štrumfna kola. Neverovatno. Nikad više nećemo morati da ih vučemo. A kako ćemo da ih zovemo? Nazvao sam ga Štrumpmobil. Wow. I napravit ću svakome po jedan, kakav god želite. Meni će dobro doći za oranje. Dogovoreno. A kockala, jako bih voljela da imam štrumpmobil da prevozim svoje cveće. A ja bih mogao da isporučujem pite duplo brže. Imao bih više vremena za isprobavanje. Da. Hoću ja jedan. Hoću ja! Ja mislim da je red da veliki štrumpf prvi dobije štrumpmobil. Ne, ne, moji mali štrumpovi, meni je šetanje još uvek dovoljno štrumpno. Da, slažem se, veliki štrumfe. Štrumfobili uopšte nisu štrumfni. Hvala ti, kuckalo, kako je ovo štrumfno. O, Bože, štrumpovi na točkovima, nisam mislio da ću to videti. Puno brzinom napred. Kao na crkama, veliki štrumfe. Mrgude, hoćeš da te provozam? Uskoči na zadnje sedište. Mrzim zadnje sedište. Onda sedi u gepek. E pa mrzim i ovaj gepek. Ovo mi uništava leđa. Kad bi ti bio konj, Azrele, onda bi stradala tvoja leđa. Klanjaj se s puta, ja sam kralj druma! Otvratne male zveri! Dohvatit ću vas zbog ovoga! Ta kola su izuzetno zanimljiva!
Da, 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 setio sam se, setio sam se. Napravit ću kola. Zdravo, veliki štrumfe. Zdravo, štrumfeta. Čoveče, zašto su svi štrumfovi u takvoj žurbi? Ne sviđa mi se ovo, veliki štrumfe. Baš nikako. Gruberu, gruberu, gruberu. Ne smemo da stanemo na put napretku. Budućnost je stigla, gruberu. Ej, pazi kuda ideš, Litko! O, tako bi štrumfa! Oho, šta se dogodilo? Nisi gledao kuda štrumfuješ. A ti si prebrzo štrumfovao. Da, a Lufnika je zaspao. Budućnost je propala, Kefalo! Besmislice, gruberu. Budućnost samo treba organizovati. A to ću ja da uradim. I prvo, štrumf mobili moraju polako da štrumfuju po selu. Ali smete da štrumfujete brzo po šumi. Sledeći, uvek morate da vežete pojas. Čoveče, pa ja nemam ni sedište. I Loptika, Loptika! Kada spavaš, ne smeš da voziš, a kada voziš, ne smeš da spavaš. Dobro, Kefalo, obećavam. Veliki štrumfe, uskoči u moj štrumfobil da te odvezem kući. Ne, hvala, Kavgađio. Još uvek uživam u staromodnom načinu kretanja. Zašto ne želiš tvoja kola, gruberu? Tako ćemo se razmaziti, kuckalo. Zaboravit ćemo kako da štrumfujemo svojim mišićima. Ali sa štrumfobilom nećeš morati naporno da radiš. Ja volim da radim. Hvala ti u svakom slučaju. Kako želiš, gruberu. Samo ću da obrnem koji krug. Čisto da bih bolje razumeo štrumfobile. Ovo je mnogo zabavnije nego što sam mislio. O, tako mi štrumfa! Hteo sam da obrnem koji krug, pa sam to i uradio. Ajde, štrumfujte, štrumfujte više! Trapo, štrumfuješ u zoni gde je to zabranjeno. Prekršio si pravila, pa moram da ti napišem kaznu. Šta sad misliš o svojim kolima, gruberu, a? Svakako izgledaju drugačije, ali štrumfovanje mi je i dalje dovoljno. Štrumf mi dalje, blokiraš put. Uvijek se, mora ga prođe. Daj toj štrumf u mobilu i onako ne može da se prže. Moj prelepi štrumf mobil može da te pobedi kad poželiš. Tebi je to prelepo. Nemoj da ga slušaš, predivni, dragi moj mili. Kad govorimo lepom i brzo, moj štrumf mobil je najštrumfniji. Prijatelji, prijatelji, molim vas. Postoji samo jedan način da se reši ova zajedljivost. Uvešćemo standardizaciju. Šta je to, Kefalo? Znak napretka. Predlažem trku od planine štrumfova do sela kako bismo utvrdili čiji štrumf mobil je najštrumfniji. Pobednički štrumf mobil će služiti kao model za sve buduće štrumf mobile. Onda je pobednik siguran. Izvinjavam se, ali ja ću pobediti u trci. A je li? Zrele, završio sam. Pred tobom je štrumfozdrop. Sada nam samo treba gorivo da se zakotrlja preko štrumpfova. Evo ga, Azrele. Gorivo za mog štrumfozdroba. Njupađija je gledan. Gargamel je uništio njupađinu u večeru. Izvinite, dragi gospodine, hteo sam da vas pozovem u moju kuću na večeru. Da, pripremio sam ceo obrok posebno za vas. Hrana je unutra? Tako je, da, samo uđite unutra, a ja ću vam doneti predjelo. Njupađija ne vidi hranu. I ne brinite se. Večera stiže na vrat na nos.
Evo stiže Njupađio. Sveži guloš od kamenja. Njupađio obožava guloš od kamenja. Njami, njami, njami. Sve se kotrga po planu. Kao što uvek kažem, ako moraš negde da počneš, počni s vrha. E sad, kada dam signal, nastavite nizbrdo. Obiđite veliki hrast i nastavite pravo prema seoskom trgu. Spremni, pozor, sad! Hej, čekajte mene! Sklonite se zbog Gargamela! Gulaš od kamenja je predaleko. Sve smo bliži, Azrele. Osjećam to u svojim kostima. Pa uskoro će i štrumpfovi to osjetiti u njihovim kostima. Šta je ovo? Šta, zastavite? Izgleda da će me blesavi štrumpfovi odvesti pravo do sela. Morat ćeš štrumpfove sprže od toga, Kakačio. Nikada me nećeš stići. Izvinite, štrumpfovi, ali vetar mi je u jedrima. La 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 la. O, tako mi svih štrumpova. To je Gargamel. Njela! Znao sam da će me one plave zastavice odvesti do malih plavih štrumpova. Čuvaj! Koči! Pazite! O, ne! Njela! Kune vam se, štrumpovi! Ovo će biti pravo tropljenje! Napuštajte štrumpf mobile! Dobili ste svoje, blesavi glupani! Zdrobio je sve štrumpf mobile! Idem da proverim koliko sam ih spljoštio! Jesu li svi štrumpovi dobro? Svi smo se lako izvukli! Slušajte me, imam plan! Bez traga, nisam dohvatio nijednoga! Hej, Gargamele! Tvoja majka nosi vojničke čizme! Pa šta? O, jel se to neki štrumpf prijavljuje da bude večera? Nikada me nećeš uhvatiti! To ćemo tek da vidimo, mali plavi lajavče! Ako sam u pravu, od ovoga će Gargamelovi planovi splasnuti! Gde si nestao? O ne! Stani! Dragi moji štrumpovi, otkrili ste da je hodanje najbezbedniji i najpouzdaniji način kretanja. Mislim da je najbolje da se vratimo dobrom, starom načinu. Izgleda da nismo spremni za motorizaciju, veliki štrumpe. Sam si to rekao, kuckalo. Izvinite, prijatelji, ali da li je neko zainteresovan za polovne štrumpf mobile? Jedno da je bilo kvarova na ovim lepoticama, samo im treba malo boje i bit će kao nove, kao kad su izašli iz kuckalove radionice. A kao znak dobre volje, ubacit ću i poklon figuricu Kefala. Ha? Uveravam vas, ovo nije običan prodajni govor. Dajmo mi Kefalu prodajni govor! Meni se moj govor više svideo.